kakav bi bio komentar ove utakmice? Da je jedna prava derbi utakmica sa puno vatre na terenu, sa puno borbe, sa puno taktike na ove strane. Čini mi se da su jedan i drugi tim probali da iskoriste neke svoje prednosti i eventualne neke mane protivnika. Utakmica je imala potpuno različite ritmove, Maribor je diktirao pa mi, svako ima svoje periode dobre igre. Da li sam zadovoljan sa bodom, pa rekao bih onako delimično, ne do kraja, jer imali smo te 3 ili 4 stvarno 100% situacije, 2 puta preko Evekija, jednom preko Mihe Zajica i još nekih situacija preko Finka, Kamavetera i tako dalje. Dosta smo bili opasni, ugrožavali smo gol. Velika zahvalnost publici koja je došla iz Ljubljane, Vodo Maribor. Fenomenalna podrška igračima koja mnogo znači, pozivam ih da nastave sa takvom vrstom podrške sve do poslednjeg kola. Mi imamo još sada 12 malih finala do kraja ove teške borbe za naslov i sada smo fokusirani samo na sledećeg protivnika. Ja mislim da smo lako zadovoljni, šli smo Maribor po nek pozitivni rezultat, čest tekma je bila čvrsta, obe strani su bile kad dobro taktično odgovarane, tako da jedna teška tekma danas u Mariboru, ampak mislim da smo lako zadovoljni sa točkom. Derbi je možda opravdao očekivanja, mislim da je svega bilo danas sem golova, ali jedna muška igra, gdje su oba dve ekipe imale šanse da postignu gol. Mi smo danas uzeli za nas jako bitan bod i mislim da smo sad u dobroj situaciji. Imamo dve kuće utakmice gdje treba da pobedimo i mislim da ćemo iz utakmice da igramo sve bolje i bolje.